ako pratite seriju klipova Excel uvod, trenutno smo na 12. videoklipu. Znate da smo prošli put govorili o funkcijama if i COUNTIF. Vidimo primjere koje smo radili prošli put, a sada ćemo uraditi jednu tabelu gdje ćemo primjenjivati ovu funkcije, to jest ove funkcije, i još jednu novu funkciju. Tabela će da bude nešto kao učenički dnevnik iz škole. Ja uglavnom uzimam primjere iz škole, pošto tamo predajem, pa ćemo da napravimo jedan mali dnevnik. Znači u prvoj koloni će da bude redni broj učenika, u drugoj koloni ćemo da postavimo, u drugoj koloni bi bilo ime i prezime učenika i u narednim kolonama predmeti koje slušaju, da bi u poslednjoj koloni bio prosek ocena. Sad ćemo da napravimo tu tabelu. Da obrišemo ovo što smo radili do sada. Samo prekopiram praznu ćeliju i rekli smo u prvoj koloni, nju ćemo malo da smanjimo, će ići redni broj učenika, u drugoj ime i prezime nek bude malo veća. Ostalih, ne znam koliko sam sad uzeo kolona, 6 čini mi se, 2, 4, 6. Tu ćemo da stavimo par predmeta i na kraju prosečnu ocenu da izračunavamo. Ove, što smo obeležili kolone, ćemo da im stavimo istu širinu, opcija column width. Trenutno imaju 8,43, ja mislim da će 15 biti dovoljno. I zadnju kolonu možemo i nju da stavimo na 15. Evo ovako. Prvo ćemo da postavimo naslovne ćelije. Redni broj. Pa ime i prezime. Pa sad će ovdje da idu predmeti. Recimo da, ajde da kad već koristimo predmete, mogli bi da koristimo opciju merge cell, pa ćemo da spojimo recimo ove ćelije. Imamo ovdje opciju merge center, spoj i centriraj, i tu ćemo da napišemo predmeti. Dobro. I u zadnjoj prosečna ocena. Prosečna, alt enter, ocena. Jedno što bi sad uradio, spojio bi ove ćelije, spojit ću ove ćelije i spojit ću ove dve ćelije. Vidjet ćete posle zašto sam to uradio. A u ovim ćelijama ću da napišem predmete. Pa recimo prvi matematika, srpski jezik, evo malo više slova na srpski jezik, to ćemo posle ispraviti. Sljedeće istorija, pa mogli bi nešto i iz naše škole, recimo nek bude osnove elektrotehnike. Dobro, ovdje vidimo da je šire nego što imamo mesta. U tom slučaju obeležite tu ćeliju i obeležite opciju wrap text. Objašnjavali smo u jednom videoklipu da će proširiti ćeliju da ima dovoljno prostora, to jest preći u novi red da ostavi dovoljno prostora da sve stane u širinu ćelije. Sljedeća je recimo fizika.
a malo je da se mašinci ne naljute, recimo mehanik. Ajde, sad ćemo da formatiramo ćelije, možemo da beležimo sve ćelije, sve ćemo da centriramo, možemo sve da stavimo u istu boju, recimo u plavu, uključit ćemo all borders, da sve bude podeljeno, jedino, dobro, to je to, rekli smo da ćemo ispravimo srpski jezik, višak slova, predmeti bi isto moglo da bude veliko P, i napravili smo naslov za ovu našu tabelu. Pa idemo da popunimo redne brojeve. Kao što smo ranije pokazali, ako dođemo, upišemo prvi broj, dođemo na kraj, držimo Ctrl, držimo levi klik na mišu i ne znam, recimo doćemo 5 učenika donesemo. Pustimo levi klik, pustimo Ctrl, odmah ćemo centrirati i uzeti opciju All Borders. Ovdje ćemo popunjavati učenike. Mogli bi tu da uključimo sve ivice. Onda ćemo izračunavati prosječnu ocenu, pa ćemo i tu uključiti sve ivice, a ovdje imamo malo viška na prosječnoj oceni. U ovim ćelijama idu ocene. Eto, imamo malo više posla. Prvo ćemo da uključimo sve ivice, pa ćemo da postavimo general test number format. Mogli bi da smanjimo broj decimala. Pogledat ćemo samo na desni klik, format cell, koji je trenutno broj 2, smanjit ćemo na 0 jer ocene nemaju decimalu. Dobro. Poravnat ćemo upis i postavit ćemo data validation. Data validation za ocene možemo postaviti kao ceo broj između 1 i 5 ili kroz listu, recimo napišemo 1, držimo levi klik, držimo Ctrl, napravimo 5, napravili smo listu, vratimo se u data validation, lista, izvor je ova lista, input message, ne moramo staviti naslov, možemo da stavimo unesite ocenu od 1 do 5. Tačka. Error alert, znači poruka upozorenja ukoliko dođe do greške. Style je stop, jer ocena ne može da bude ništa drugo osim od 1 do 5. Naslov greška. A poruka greške uneti, u stvari može biti uneta vrednost, ne može biti ocena. Dobro, ok. Ja se izvinjam, ovo sam sve trebao uraditi dok su ubeležene ćelije u kojima treba da bude validacija. To su ove ćelije od predmeta. Data validation, sad sve moramo da ponovimo. Lista, source, pronaćemo izvor liste, evo je. Input message, rekli smo unesite ocenu od 1 do 5. Poruka o grešci, stop, greška, uneta
vrednost ne može biti ocena. Znate, vrednost ne može biti ocena. Ok. I vidimo, ukoliko obeležimo bilo koji predmet, imamo poruku da unesemo ocenu od 1 do 5 i u padajućem meniju možemo da izaberemo ili prostije možemo samo da ukucamo vrednost za ocenu. Sada je potrebno da napišemo formulu koja će nam izračunati prosečnu ocenu. A vidim da ovdje nije poravnato, samo ću na trenutak da se vratim da ovo poravnam. Znači, u ovoj ćeliji ćemo da izračunamo prosečnu ocenu za prvog učenika, pa ćemo da pišemo formulu. Možemo ovdje gore, rekli smo formula počinje sa jednako, nama će u ovom slučaju trebati average, funkcija, ugrađena funkcija average bi engleski bio prosek, znači može da izračuna prosečnu ocenu. Ajde, zapisat ćemo average, piše se average, otvorimo zagradu i treba da unesemo od čega uzimamo prosek. Mi uzimamo prosek od svih predmeta, znači od prvog do poslednjeg predmeta, to jest u našem slučaju od C3 do H3. Zatvoramo zagradu, potvrdimo se Enter i kaže da imamo problem taraba div kroz nula, to je greška. Greška je sledeća. Prosek se računa na sledeći način. Saberemo sve vrednosti u ćelijama i onda podelimo sa brojem unosa, to je sa brojem vrednosti. Broj vrednosti je ovde 0, to jest nemamo nijednu vrednost unetu. Iz tog razloga mi pokušamo da delimo sa nulom, što je zabranjeno, to jest deljenje sa nulom nije definisano i zato postoji poruka o grešci div kroz nula. Sada ćemo da ispravimo ovu grešku. To ćemo da uradimo na sledeći način. Ovdje ćemo da napravimo proveru. If, pa u zagradi, is error, to jest ako je is error i funkcija koja proverava grešku, vidite ovdje da piše check whether a value is an error, znači proveri da li je vrednost greška, pa onda imamo ovdje raznih tipova greške koje on može da proverava unutar Excela. Jedna od tih grešaka je i div kroz nula, to jest deljenje sa nulom. I kaže da nam vraća true or false, znači vraća nam tačno i netačno. Mi radimo sledeće, pošto je ovo is error funkcija, moramo da stavimo u zagradi. Zatvorimo zagradu. Znači šta smo radili? Proveravamo is error, da li je average greška. Ako jeste greška, znači if is error average C3 do H3 je greška, onda ćemo samo da stavimo dva navodnika, to jest da upisujemo prazno, to jest da ćelija ostane prazna kada nemamo ništa u prethodnim ćelijama uneto, to jest kada se pojavi greška. A ukoliko nije došlo do greške, onda ćemo da u stvari izračunamo prosek. Average od matematike do mehanike, to jest od C3 do H3, zatvorena zagrada za average i zatvorena zagrada za if. Odremo Enter.